Devetočlana i subotički jazz i blues sastav Goranov Blues Geto otvorili su 13. po redu Green Town Jazz Festival u Somboru, dok su jazz band iz Beograda predvođen mladim talentovanim somborskim jazz pevačem i kompozitorom Viktorom Tumbas zasvirali svetske jazz standarde. Definitivno bih rekao da se ta muzika polako vraća u modu i verujem da kako mladi, tako i stariji ljudi počinju da je slušaju intenzivnije. Smatram da je to kvalitetna muzika, a kako kaže dobar glas se daleko čuje, isto tako kvalitetna muzika daleko se čuje. Džez je popularan, međutim, mnogi festivali se teško održavaju, iako slušalaca ima. Za džez ne znam u procentima, ali nedavno sam pročitao da blues u Americi slušao 7% ljudi. Znači, jedan od 1% ljudi koji slušaju džez je stalan i on ne gubi ispod toga na popularnosti. Na festivalu je učestvovala i Madame Piano, pop etno i jazz pevačica svetskih glasovnih mogućnosti. Kroz sva vremena jazz je muzika koja zaista ima strastvene poštovaoce i u moje neko vreme kada sam ja počinjala, što je bilo početak nekih ratova kroz koje smo prošli, i tada su vremena možda bila ne tako zgodna za jazz muziku, ali jazz klubovi su i tada bili puni. Moj početak, moja karijera je baš bio u jazz klubovima. Tako da mislim da je u stvari svako vreme dobro vreme za jazz. Svako to vreme zapravo ima svoju publiku za jazz. To je prosto nešto što je ljubav koja ne prestaje. 13. po redu Green Town Jazz Festival održao se u Somboru. Ovaj tradicionalni muzički događaj iz godine u godinu okuplja sve veći broj ljubitelja jazz muzike.